točan, on može samo tako. Kako sam se? Mala kugla. U centar mora da bude da bi mogli da radimo. Ne. Stanite ovako. Dobro. Miki! Pozovi! Evo. I nema više pritiskati tako. Sad polako počnite da bušite ovdje. Kako su vam pokazivali u školu? A gde znam, sad ništa ne znam. Evo ovako, vidite se ovdje dva prstića. Tako se stavi. Ovaj mali prst dole sa strane on pridržava, a ovaj buši. Vi polako vučete. Pa ovo je jedino normalno, sve drugo što su vas učili i taj nije naučio šta je pokazivao. To je ovo školsko, svi posle primjenuje. Pa ne može, to je samo jedan taj način kako se svira harmonika, znači kako se violina, kako se radi repertoarija, to su veštine. One idu samo na jedan jedinstven način. Da, uzimaš, ali treba ću peći i nego sad treba. Gore vraćate se u dolinu. Koliko ste tu vratili brzo? Sad treba da znate šta želite da napravite i onda krećemo da formiramo ovo. Pa evo šolja, na primjer nisam pravila, voda ja sam uzela, ja sam ovako učila da odlužujem. Pokušavam, blamiram se. Pokušavam da napravim šolju. Uvijek, posle svako izvlačenje, uvijek se priča da ima stegne ovako. I izvlačenje ide ovako, znači ovi prstići stavite unutra, a ovaj prst ovako stavite i polako, lagano, Da bi svaki krug, jer onda su krupni krugovi ako idete brzo. I onda sve poremetite. Da mogu ja da napravim nešto? Kako tako, ovako se sve to vraća opet. I za šoljicu to je sasvim dovoljno, znači to više ne treba da ide u vis. Sad treba da se malo izgleda i gore da se naša. Kako se zaživio? Ako sam ga već toliko našla. Gore treba ovaj da se sredi. Onda prstićima za početak, znači ovaj prst gura linu nusa. Vidite kako se pravatno. Onda opet stavite ovaj prst iznutra i sad se ne izvlači, nego sad se samo širi. Sad ga razvlačimo ovako i širi. Dajemo ovo. Jer tako što se sredimo, onda se uzima špatla. Da bi se doterao oblik i da bi sa spoljne strane bilo glatko i onda počinje. Zaista ne treba ovako školski raditi, jer onda će Đole, aj ti pre nas. Hođeš? treba da izdvajamo ručku, vi to možemo. Ručka naknadno mora bar 2 sata da se to prosuši da bi mogla da se stavi ručka. Evo samo stavit ćemo i ovdje jednu. Da bi vi iz isto malu šapicu, ako samo 3. Može. Evo, hvala na asistenciji. Hvala Mislim vam da na ćemo saradnji. napraviti tu grupu. Šapica. Hoćete i na ovu da stavite? Može šapica. Evo, stavite vi tamo.